Danas ću provesti 24 sata na napuštenom mjestu. Ja mislim da večeras baš i dobro neće proći. Tako smo došli, bukvalno, sam nešto učini nešto. Kraj moha pogledam, vidim, brate, kao neka sjenka da ovako protiv uha. A ja sam tebi rekao da ovdje je bilo groblje. Šta si vidio? Vidim, brate, kao neka sjenka da ovako protiv uha. Dva, tri čovjeka oko jednog direkt. Uzeli pušku! Leš to! I ljudi, pošto je to malo dalje, morat ćemo idemo nekim prevoznim sredstvom. Draga, da li spavaš? I šta li sanjaš kad nisam tu oko tebe, budale? Jebem ti, ušlo mi nešto u... Sada idemo, znači, u našu rupicu, znači idemo u našu rupicu, taj ovdje. Koliko je lepo, znači pogled se tu lijepi jako. Znači idemo u rupicu idemo. Okej, ljudi. Ovo nas niko ne vidi, znači nisam svesti koliko je ovdje dobro, znači mi smo sad ovdje nekih 10 metara visine i oko nas je samo nebo i gledaj ga, ubio se. Ljudi, ide kamion, bicikli! Tu ti jebote bicikli, alo ljudi, ide kamion, znači pogledajte ljudi, ide kamion. Možda se bude popeo, znači ljudi, moramo da se sakrimo, sedite, on nas ne vidi ovdje, ali mi njega vidimo, sedite, znači, uče. Znači nam bicikl bukalo na sve pute. A ja, ljudi, skrenuj, uče, sed. Ljudi, ide kamion. Eno ga, otišao, to ide obre, ide ga! Evo ih mali razdragani cigani, onda jedu kao što možete vidjeti, moram da pazim da mi ne spavim telefon nekim čudom. Znači idemo sada idemo da istražimo, znači ljudi, šta se ovdje sve nalazi. Prolaze neki avioni, kamioni, znači čeka kako se zove, da vidimo šta ovdje sve ima, sad ćemo da malo istražimo. Gledajte ljudi kako ovdje, znači pogledajte koliko je vamo visoko, vamo su dinosaurusi bili, ali ne zebam se. Jebam ti. Čekaj, oh fuck. Znači idemo da vidimo, gledajte ljudi, pogledajte. Sad ću da snimim neke scene. Tamo ima neki put kak se zove, znači ajde ubijte se, ajde ubij se, ajde skoči brate, polezi Batmana jebe. Tamo ima neki put, kasnije ću da snimiti, kasnije ću ići na taj put, znači verovali ili ne, znači ćemo na taj put. Sada tamo onaj put, ćemo da idemo kasnije, znači ovdje Zraku Čolić, ali kako možete, kao što možete, jako dobro, pogledaj, idu ubijte se. Pogledaj. Hvala, Jusa. Kao možete vidjeti, danas ćemo da siđemo ovdje i da se popnemo. Nisi ti, sa svoj. Uvaj, ovdje toko, druže. Idemo, ljudi. Uj, tu pičku, jopa! Idemo sada se povzamo isto tako, idemo, stavimo, evo sve. Uče, ja mislim da večeras baš i dobro neće proći, ovo. To što, brate, kako smo došli, bukvalno, mislim, on se to učini nešto. Bukvalno, kraj moha pogledam. Vidim, brate, kao neka sjenka da ovako protiv uha, ja sam mislim neki čovjek kao, ja pogledam ne ništa. A ja sam tebi rekao da ovdje je bilo groblje. Znaš ti kako je dobro, pogledaj iza mene kako je svjetlosno. Uče, se penjaš, uče! Dajem ti ruku, brzo! Možeš, ajde, daj! Znači ljudi, vidite, znači sve je prazno i tamo je prazno čak, tako da, možda čak kasnije budemo otišli i tamo. Sad ćemo ovdje malo da imamo šta ima, još da malo se zajebamo, svi malo razdravan cigana. Znači malo, uđu pitko, još malo se zajebamo i kasnije, verovali ili ne, idemo tamo na onaj put, znači onaj tamo put. I nadam se da nas duhovi neće napaviti ovdje, pošto se meni malo priviđa. Jako je lepo, jako je sunčano.
Ljudi, pogledajte ovo, znači gledajte, znači popio se na vulkan, znači, o, gledajte, gledajte ovu zvijezdu tamo iznad njega. Ujebote, znaš kako, znaš kako, znate kako si ja uživo. Znači, ne, ne možete da verujete kako si ja uživo. Znači, čujete žabe, čujete kirove. Znači, ljudi, pogledajte, pogledajte ovo. Pogledajte kako je napolju. Gurna dola, kako bi pao, kako bi se ubio, jeee. Pogledajte kako je napolju mračno, gledaj, gledaj, gledaj. Znači, ljudi, ja samo gledam da nam nešto iz šume ne izleti tamo, znači. Bukavno moće da će se nekako izleti iz šume vamo i da nas povija. Šta si vidio? Neko kao crno se, kao da je izvirilo tamo, tako ti. Na ovaj put, bukavno ovdje sam vidio kao, kao ne, nešto bijelo da je prošlo veliko. I kad sam, kad sam okrenuo glavu, pogledaj što si ja ono tamo. Sam da kažem nešto. Ovdje je prije ne znam koliko godina je bilo groblje. Znači, ovaj skroz, ovaj cijel deo je to bilo groblje. Tu je iskopali nekog dete, kostura. Ljudi, ljudi, alo, sekta, ljudi, sekta, ne seri, alo, pogledajte, jedan, dva, tri čovjeka oko onog drveta. Nikog nije bilo, ljudi. Alo, ustavaj, ustavaj, ljudi, ustavaj, peši, peši, ima pušku, ima pušku, peši, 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 bacaj nam nešto gore, ljudi. Aj, bižimo, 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 brzo, stvari. Jebate. Brzo, brzo, brzo. Beži, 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 beži. Ljudi, jebem, pakujemo, pakujemo. Prže, prže. No joj, stvarno nije za bacaj, moramo da bežimo, beži, beži. Beži, uđe. A! A!